I sada nam ostaje još obaveštenje koje smo dobili od Becela, koje treba da pročitamo, a naravno stiglo je jedno od razboritog roba, kaže sledeće. Izveštaj vodećeg tela za 2023. godinu, to je broj 8. Navedeni video koji je na sajtu IVOG izašao 15. decembra 2023. uključuje sledeće obaveštenje. Mnoge podružnice širom sveta su nam pisale da se sve češće javlja pitanje da li je na mestu da braća koje služe kao starešine ili sluge pomoćnici nose bratu. Nakon mnogih molitvi i razgovora o ovome, vodeće telo je zaključilo da je neophodno razjasniti ovo pitanje. Vodeće telo nema ništa protiv toga da braća nose brat. Zbog čega? Zato što Sveto pismo ne zabranjuje nošenje brade. Osim toga, u poslednje vreme smo primetili da je u mnogim zemljama sasvim prihvatljivo za muškarce na odgovornim položajima, u državnim institucijama i u poslovnom svetu da nose bradu. Stoga, da li će neki brat nositi bradu jeste stvar ličnog izbora. Da li će neko služiti kao starešina ili sluga pomoćnik zavisi od njegove duhovnosti, a ne od toga da li nosi bradu. Ovo uputstvo se primenjuje i na specijalne punovremene sluge kao i betelite, tako i na području, uključujući specijalne pionire, misionare i pokrajinske nadvojnike. U skladu sa Rimljanima 14.4, ni starešine, ni bilo ko drugi u skupštini ne treba da osuđuje brata koji odluči da nosi bradu. Verujemo da će vam ove smernice pomoći da pazite na to da ništa ne stvori podelu među Jehovinim narodom. Pa tako ako se dogodi da brat pokrajinski dođe s bradom, ne budete iznenađeni. I to je nešto što je možda nam deluje kao novina, možda smo malo iznenađeni, ali to je nešto što je zapravo upravo ono što Božja reč kaže. I vedni razboriti rob je to dobro istražio i zato smo dobili ovaj savjet.